smo pretresli ovu uvodnu temu. Pa da je ovo izbrišeno. Što? Pa nemojte, imate dokument, možete zakuriti to sutra, Informer odmah. To bi nam baš pričinilo velike zadovoljstvo. I povećalo popularnost Ivanu. Ja ću da kažem da je sve ovo što je bilo od osad pričano, sve to Ivan govori. Evo ovako, dakle, evo, da vam poželim dobar kišni dan. Gotovo je, rastali smo se od leta, sad moramo već da polako uplovljavamo u sajamske vode, što znači eto nam zime i nove godine. Drago mi je da se vidimo posle dosta dugo vremena i vrlo sam srećan zbog toga što imamo pred sobom knjigu koja nosi jedan interesantan naslov. Videli ste već, imali ste prilike da čujete, reč je o jednom pojmu koji danas nije preterano, rekao bih, bitan. Dostojanstvo je reč koja verovatno u vremenu u kome živimo potpada u onu kategoriju i onu liniju reči koja se sve ređe izgovaraju s poštovanjem. Ako vas podsjetim na to kad kažete nekome umetnost ili vrlina ili javni interes ili progres, rizikujete da okruženje reaguje podsmehom ili da vam se onako prijateljski sa sažaljenjem osmehne, a da ne govorimo o časti ili integritetu i drugim rečima koje su prestale da funkcionišu u našem opšte. Zato sam danas želeo da se vidimo i predstavimo ovu knjigu posebno pre nego što krenemo u one veće grupe knjiga koje će biti izložene na sajmu, jer ovo je pojam koji zaista zaslužuje jednu posebnu pažnju. Iz toga je ovde sa nama i filozof, ja moram da tako kažem, ja, ili filozofski pisac i često onaj ko govori, dakle Ivan Milenković, koga svi dobro poznajete i sa trećeg programa, iz onih nastupa koji obeležavaju naše javno mnjenje upravo jednim diskursom koji najčešće brine brigu o ovakvim rečima koje sam spominjao. Dakle, naše je danas da pokušamo da vam uz Michaela Rosena, koji je napisao ovu knjigu, osvetlimo zbog čega je ova knjiga danas pred nama i zbog čega je ona važna u rukama jedne određene javnosti. Naravno da ne možemo govoriti o široj javnosti, ali svakako da je ovo knjiga koja treba da bude pre svega pred mladima. Michael Rosen je američki profesor koji se godinama bavio ovim pojmom, a vidjet ćete i kad budete pročitali knjigu da već u samom uvodu govori da je zapravo, zahvaljujući, kako to obično i bilo u životu, zahvaljujući jednom pozivu da održi niz predavanja u Bostonu, da je jedan prijatelj, kolega pozvao, onda držeći ta predavanja je zapravo shvatio da je potrebno napraviti i napravio evo jednu ovakvu knjigu. Zato kad je čitate, vidjet ćete da nema velikih problema jer je pisana u recepciji. Da upravo onako kako je utemeljena, da ova knjiga komunicira sa širim čitateljstvom od onih ljudi koje bismo mogli uvrstiti u profesionalce ili one koji se bave filozofijom ili pak pravom. Zašto je ovde uključeno pravo? Michael Rosen, možda je ovo i najvažnija veza na koju on ukazuje, jeste upravo to da nije reč samo o moralu. Kada je reč o dostojanstvu, svakako je da je naša prva asocijacija moral. On je to uspeo da poveže i da stvori uslove za razumevanje onoga što se godinama unazad ovde često spominjalo i danas sa vrlo velikim intenzitetom, a reč je o ljudskim pravima. I u tom smislu je zapravo važno da se danas postavi pitanje, zbog toga ova knjiga i jeste pred nama i želim da je ljudi čitaju, zato što u odsustvu dubine razumevanja ovog pojma zapravo se i odvija naš život. Danas rekao bih da smo se odrekli dostojanstva i moje pitanje jeste
zbog čega je to tako. U tom smislu ova knjiga jeste odgovor na neki način, jeste jedno vrlo ozbiljno i temeljno podsjećanje, prikazivanje da nije reč samo o nečemu što nas ovde boli, da mi nismo izuzeti, da je reč o jednoj vrsti globalnog, možemo reći, problema ili izazova, svejedno, ali da je nesumnjivo važno da se ponovo progovori o tome šta je zapravo dostojanstvo u savremenom svetu. Možemo li se od njega odricati bez ozbiljnih posljedica? I ono o čemu Michael Rosen manje govori, ali sigurno je da mi možemo progovoriti iz perspektive koju on zauzeo, a to je pitanje dostojanstva, recimo, profesije ili pak dostojanstva čitavih nacija. Jer u jednovremenom, prethodnom periodu smo vrlo često se pozivali na dostojanstvo naroda i dalje se mnogi pozivaju iz našeg okruženja i neposredno smo imali priliku da budemo osvedočeni ponovo. Ali uzeo bih jedan primer i samo ću ga nagovestiti, pa ćemo posle o njemu još malo razgovarati. A to je, recimo, ono sa čim smo neprekidno suočeni, to je reality kultura ili reality show, koji je najeksplicitnije zapravo prikazao kako ljudi pristaju da budu lišeni svog dostojanstva. Neko može da bude dobrovoljno lišen svog dostojanstva, ali zajednica ne sme da mu to dopusti. Dakle, on je lišen ne samo sopstvenog dostojanstva, integriteta, nego i svojih ljudskih prava. Na to niko ne polaže pažnju. Zašto je to važno? Zato što je dominantno obeležje naše kulturne svakodnevice upravo reality format. Dakle, jedno umovanje bez uma ili bez umlje, a koje je socijalno potpuno sada istaknuto i postalo zapravo uzor. I mi imamo sad jednu, rekao bih, situaciju u kojoj se i individualno, a i kolektivno zalažemo za odsustvo dostojanstva, a ne za njegovo prisustvo. I onda ne treba da se bunimo ili moramo da postavimo to pitanje kad naša deca uče mađarski da bi bila deo Evropske unije, kada se odriču sopstvenog integriteta u svojoj zemlji. Dakle, kao zemlja nismo pružili dovoljnoj meri ljudskih prava, nismo pružili utočište za one koji imaju dostojanstvo, nego smo uspeli da sopstvenu mladež isteramo i kažemo joj da bez dostojanstva mogu da idu tamo gde će ga naći, možda u bolje idu. Naravno da je ovo jedna projekcija koja može da se diskutuje i da ne sme i ne može biti generalizovana, ali svakako provocira na analizu i o tome nam nesumnjivo Michael Rosen može mnogo pomoći. Ako pogledate u podnaslov ovde, vidjet ćete da je reč o dostojanstvu, odnosno njenoj istoriji, njegovoj istoriji i značenju ovog pojma. Dakle, to je neka vrsta čitanke, ali mi od te čitanke nemamo mnogo koristi ukoliko je ne uporedimo sa vremenom i mestom u kome živimo. U tom smislu ova knjiga je veoma korisna i zato je važno da je čitamo i mi stariji, a i posebno oni mlađi koji tek treba da se zalažu i bore za sopstveno dostojanstvo. Evo sad dajem reč Ivanu, pa ćemo onda, ukoliko imate... Ja ću reći. Samo da prvo. Ja ću nije nakraće. Dobar dan i od mene, ja sam ovde gotovo slučajno. Nisam učestvovao u pravljenju ove knjige, ali mislim naravno da je Zoran me ljubazno predstavio, ali je preterao. Ja sam ovde između ostalog zato što moje kolege neće da izlaze u javnost. To je čak i u ovu vrstu male javnosti. Nisi skroman. Tako da je to, čini mi se, pre svega razlog, mislim, meni nije frko od ovoga, tako da ima čest. Misliš na filozofe? Na filozofe mislim, da. Ne ove da se da pričaj. Možda mi misli se da čuva dostojanstvo. Odlično pitanje. Da, najbolje niko ne zna niko da, niko ne zna ništa, niko ne zna šta radim, ali je super, ja sam filozof, da. Ovo nije loša intervencija. U kulju slonova. Dakle, samo nekoliko minuta.
ali ne mogu da ne počnem filozofske. Avgustina su pitali šta je to vreme. A on kaže, pa svi znamo šta je vreme, dok nas neko ne pita šta je vreme. Ali kad nas neko pita šta je vreme, mi ne znamo šta je vreme. Jer sa dostojanstvom je isto. Dakle, svi mi znamo šta je dostojanstvo, svi mi nastojimo da živimo dostojanstveno, svi mi hoćemo da branimo dostojanstvo, jedino kad nas neko pita šta je to dostojanstvo, mi se zapravo nađemo u problemu, jer ne znamo šta je dostojanstvo. Zato je Michael Rosen zapravo prionuo na jedan vrlo nezahvalan posao i pokušao je da kaže nešto o pojmu o kojem svi znamo šta je, osim kad nas neko ne pita šta je. Međutim, on je vrlo pošten filozof, vrlo pošten mislilac. Na samom početku on kaže s kakvim će problemima da se susreće, ali kad se susretne sa tim problemima, on pokazuje neobičnu visprenost, pronicljivost i zapravo odličan smisao za humor, što nikako nije na poslednjem mestu kada je reč o ovakvim knjigama. Vrlo je važno reći da on potiče iz, on je profesor sa Harvarda, a tamo ne može baš bilo ko da uđe, ali on potiče iz ove angloameričke filozofske tradicije, tako da je ova knjiga prepuna primjera. Dakle, to je njihov manir. Oni, za razliku od kontinentalnih filozofa, se puno pozivaju na primere i ovdje ćemo gotovo na svakoj drugoj stranici da pronađemo upečatljiv, dobar, zanimljiv, a pre svega duhovit primjer. I još jedna je stvar od izuzetnog značaja. S obzirom da dostojanstvo spada u one pojmove koje se zapravo ne dovode u pitanje, nećemo mi dovesti u pitanje pojam slobode, nećemo dovesti u pitanje pojam, recimo, autoriteta, nećemo dovesti u pitanje pojam dostojanstva. Ali, i to vidimo u ovoj knjizi. Kada hoćemo da obezbedimo dostojanstvo pravnim ili političkim sredstvima, opet nailazimo na problem. Jer kako ćemo da obezbedimo, kako ćemo da osiguramo nečije pravo na dostojanstvo? A svako ima pravo na dostojanstvo. Rosen primećuje upravo taj problem. Politički i pravno, pojam dostojanstva je zapravo gotovo neuhvatljiv. A do koje mere je neuhvatljiv, pokazuje jedan potpuno urnebesan primjer iz ove knjige. Moram da vam skrenem pažnju na to. Mislim, naravno da ćete i sami kada budete čitali knjigu naići na taj primjer, ali on je toliko upečatljiv da ne mogu da ga ovde ne prepričam. To je kao sa Kortasarovim pričama. Neki primjer ili neke priče teraju da se prepričavaju. Naime, u jednom francuskom mestu koje se zove Mors-sur-Orge, to je Jelena Kosović prevela kao Mors na Oržu. Mors na Oržu, to je jedno malo francusko mesto. Rešili su ljudi da naprave jedan najobičniji takmičenje, naime da organizuju bacanje ljudi patuljastog rasta. Tako se to zove. Bacanje ljudi patuljastog rasta. Dakle, čoveka patuljastog rasta obuku neko zaštitno delo i onda verovatno kršeni momci, možda kršeni devojke, nemam pojma, hvataju ih i onda bacaju. I kada je gradonačelnik tog mesta saznao šta se sprema, on je to zabranio. Pozivajući se na svoje pravo da u slučaju kad neki događaj remeti javni red i mir, on ima pravo da ga zabrani. A onda odmah je posle toga usledila tužba protiv te odluke, ali nećete verovati ko je podneo tužbu. Mali. I vidite kako je formulisana tužba. Ta gradonačelnikova odluka napada njegovo dostojanstvo. Napada dostojanstvo tog malog čoveka da učestvuje u onome što on hoće. Taj primjer ide na desetak stranica, znači da skratim priču. U prvostepenoj instanci on dobija spor protiv gradonačelnika, ali onda gradonačelnik, to je opština, jer tako idu na višu instancu i na toj vrlo visokoj krajnjoj instanciji francuskog pravosuđa, ja ne znam tačno koja je to mrzina, sada tražim, oni gube spor. On je međutim uporan mali čovek, pa se onda žali evropskoj instanci i gubi i tu. Međutim, osim što je primjer urnebesan, on pokazuje zapravo, ogoljava jednu gotovo fascinantnu stvar. Da kada pogledate zakonodavstva, što nacionalna, što na nivou Evrope, pojam dostojanstva se zapravo ne pominje u tim pravima.
spisima. Dakle, ova prva instanca koja je usvojila tužbu nije se pozivala na dostojanstvo, nego se pozivala na poštovanje izbora svake osobe da radi šta hoće. Ali to je druga stvar, to je spad u domen ljudskih prava, što reče Zoran, ili pak u neku drugu granu prava. Ovi pak što su odbijali, takođe su se pozivali na druge stvari, ali ne na dostojanstvo. Recimo na javni moral. Rozin je mnogo duhovit autor i sad pita se, dobro, šta je s prostitucijom? Prostitucija se često zabranjivala, ali u ime čega? Ne u ime dostojanstva onih koji su se bavili prostitucijom, nego na osnovu ugrožavanja javnog morala, što je legitimno. Problematično, ali legitimno. Međutim, šta je zapravo sa dostojanstvom onoga ko bira zapravo da radi ono što hoće? E, Michael Rosen sada plete čitavu priču upravo oko tih problema. Šta je sa mojim izborom da radim ono što hoću i zašto bi nešto ugrožavalo moje dostojanstvo ako ja ne osjećam da to ugrožava moje dostojanstvo? I već iz ove formule imamo nekoliko fantastičnih linija. Da li je dostojanstvo subjektivna ili objektivna kategorija? Ko određuje šta je dostojanstvo? Na koji način se dostojanstvo može zapravo pravno i politički uobličiti? I sve te probleme ovaj autor prati sa potpunom prozirnošću. Ovo je strašno zabavna knjiga, ali da se razumemo, ni u jednom jedinom trenutku, čak i kada iznosi ove bizarno urnebesne primere, one ne ide ispod jednog vrlo, vrlo visokog, ako mi je dopušteno reći, filozofskog i stilskog nivoa. Pored toga, on pokreće neke strašno, mislim, sve su ovo važna pitanja. Može to bude šaljivo, ali je užasno važno. Dakle, ako ja ne osjećam da nešto vređa moje dostojanstvo, zašto da ne bih izabrao? Ili on postavlja ovako problem, pa šta je ako to vređa moje dostojanstvo, a ja izaberem to? Da li je na taj način, da li je sloboda mog izbora iznad ili ispod dostojanstva? Pazite, sloboda izbora, iznad ili ispod granice dostojanstva. Puno je paradoksa ovde. Kroz finu analizu, recimo, katoličkog morala ili katoličkog shvatanja dostojanstva i paralelno liberalnog shvatanja dostojanstva, Michael Rosen dolazi do jedne potpuno paradoksalne formulacije. Do paradoksalnog zaključka. Pažljivom analizom katoličkog i liberalnog morala, koji bi u osnovi trebalo da budu potpuno suprotstavljeni, on dolazi do toga, malo sam se zamao, pa ću da napravim ovo se odmakne. Dolazi do toga da su to, da se poklapaju u 90 i ne znam kom procentu, dakle, ta dva shvatanja dostojanstva, ali vidite gde nema poklapanja. U zahtevu za dostojanstvenom smrću. Naprosto katoličanstvo ne vredi, katoličanstvo ne ide ispod toga da je samoubistvo zapravo čin koji je nedopušten ni pred ljudima, ni pred Bogom, i tu oni staju. Liberalno razumevanje dostojanstva koje zastupa tezu o dostojanstvenoj smrti, ja samo da ne budem nejasan, i katoličanstvo takođe zastupa tezu o dostojanstvenoj smrti, ali kažemo u krajnjoj konsekvenciji ne poklapaju, dakle liberalno shvatanje slobode i dostojanstva kaže da je na nama izbor između života i smrti. I to je dakle još jedan od tih paradoksalnih nije to paradoksalno, to zanimljivih otkrića do kojih Michael Rosen ovde dolazi. I najzad, i ovo mi se čini strašno važnim reći, Rosen je čovjek koji zaredno poznaje Kanta. Govoriti danas o moralu, o etici je nemoguće bez Kanta. Bez obzira na to što je danas metastaziralo do neverovatnih razmera, Kant i dalje ostaje tlo na kojem stojimo. Redovi posvećeni Kantu su potpuno briljantni, korektni, i strašno zanimljivi. Dakle, ovaj čovjek i tekako zna o čemu priča. I najzad, dobro što nisam zaboravio, strašno mi je stalo od toga da kažem da je ovaj prevod Jelene Kosovac, a to je nije prvi prevod, izvanredan. Mislim, ako to ikako možete, ljudi, ja lično to radim i insistiram na tome, ovaj prevod je sjajan. Dakle, nema klimave rečenice, terminologije, potpuno proverena, posao prevodilački je urađen potpuno profesionalno i savršeno sa svim izvorima, fusnotama, da što je jako važno,
I kada dobijete ovakvu knjigu, zaista je zadovoljstvo čitati. Eto, to je ono od mene. Hvala ti, Mene. Samo da, evo, nekoliko rečenica koje zaključuju i ponovo nas dovode do jedne još preciznije formulacije šta je zapravo dostojanstvo. Ivan je spomenuo Kanta, Michael Rosen se mnogo bavi Kantom i zapravo njegova teorija počiva na onome što je Kant izrekao. Ti si spomenuo da je paradoksalno da čovjek može da izabere to da zapravo bude sredstvo. Upravo to jeste ono. Da li je čovjek izabrao u svom životu da bude sredstvo ili da bude na neki način čovještvo cilj? Jer mogu da upadne baš na ovo mjesto preciznosti radi. Dakle, to je Kantova formulacija. Ideal je, dakle, kaže Kant, da čovjek nikada ne bude iskorišćen kao sredstvo, nego uvek da bude cilj. I Kant će reći da je jedini cilj po sebi upravo sam čovjek. To je moral, da. Ali, ono sa čim se danas uočavamo, što samo delimično, što je okrzno Rosen, jeste to da danas ljudi svesno biraju da budu sredstvo. I sada im to više ne smeta. Za razliku od civilizacije i tekovina civilizacije do 21. veka, mi nikada nismo imali da je, da se čovek, da tako kažem, neću reći borio, nego zalagao za to da bude sredstvo. Jer je to potpuno paradoksalno, idiotski. I to je ono što, na što nam, to je glavna stvar zbog čega ovu knjigu treba čitati, jeste da se podsjetimo zapravo da ta vrsta industrializacije svesti, na koju nas je nateo jedan, neću reći liberalan koncept, ali jednostavno jedna vrsta individualnog oslobađanja, građanskog oslobađanja, koje sada dobija jednu bumerang situaciju u kojoj čovek zarad preživljavanja dovodi sebe u tačku u kojoj postaje sredstvo. Sam se opredeljuje za to, svesno se opredeljuje za to. Nisam slučajno spomenuo realiti, zato što je odlična ilustracija kad neko sebe dovede u situaciju da se opredeli da bude sredstvo, da mu se svi podsmevaju i zapravo ono o čemu govori Rosen jeste omalovažavanje kao nepoštovanje. Nepoštovanje, odnosno postupanje prema ljudima s nepoštovanjem. A danas mi imamo nepoštovanje kojim smo neprekidno okruženi. I to nam smeta, to nam čini život ne samo manje komotnim, nego nam čini zapravo život teskobnim i zato se ljudi kolektivno osjećaju apatično i dolaze u situaciju da ne mogu da ostvare ili da ne mogu imati samopoštovanje, odnosno imati integritet sa kojim se slažu. Dakle, ta vrsta unutrašnjeg psihološkog konflikta je ona koja pokazuje zapravo jednu vrstu nesolidnosti, a ona je upravo zbog toga što nedostaje ono o čemu je ovde reč, a to je nedostaje dostojanstva. Dakle, ovo je sve bez dostojanstva. Ko onda treba da brani to lično, individualno i kolektivno dostojanstvo, ako je sve to neke u sukobu jedno s drugim, ako se to mora ganjati sudskim odlukama? Ko je taj, ko pravi granicu između toga šta ja biram kao dostojanstvo ili šta gazim kao dostojanstvo? Ko je za to nadležan? Pa da li postoji, mislim, neka instanca, neka kolektivna moralna svijest ili šta? Naravno da postoji, evo Rosen o tome između ostalog i govori. Zato i govori o ljudskim pravima, zato što ljudska prava su pravni, jer mi možemo govoriti o moralnom i pravnom okviru. Faktički tu velike razlike nema, samo što je ovo kolektiv oglasio i sproveo preko određenih pravnih normi u jednu vrstu pravila koja se i moraju poštovati. Za razliku od moralnih koja ne moramo poštovati, nego je upravo to izazov za dostojanstvo gde mi nešto ne moramo, ali činimo zbog čoveštva radi. A o tome je u ovoj knjizi reč, između ostalog, i to je ona Kantova, jel, i Volterova, koju on takođe ovde apostrofira. E, ali strogo uzev, ima i Rosen to primećuje, zapravo ne postoji pravna instanca koja bi davala obaveznu i prinudnu. Da, e, to je to. Dakle, s jedne strane je ovo odgovor, ali i dalje nema prinudne, dakle, niko nas ne može prisiliti da poštujemo dostojanstvo, niti nas iko može prisiliti da mi sami budemo dostojanstveni.
Pomenuo je etimologija i pojma, dakle, pod naslov je etimologija pojma. Kada pogledate od Rima, to je beskrajno zanimljivo. Recimo, Rimski senat je imao, kako bih rekao, dva prerogativa, auctoritas i dignitas. Ali i jedno i drugo, ili ni jedno ni drugo, zapravo nema nikakvu obavezujuću snagu. Dakle, još od Rima pa do dana današnjeg, dostojanstvo je uvek ostajalo u sferi moralno neobavezujućih, kako bih to rekao, čega, normi ili ideja. Dakle, ne, nema, ništa ne obavezuje, dostojanstvo nema snagu prinuti. Ali postoji jedna stvar koju Rozan ističe, to je volja. Dakle, jedini kapacitet koji svaka individua ima jeste volja da postupak učini u nekoj vrsti sopstvenog nadgornjavanja, da integritet uvek jača. To znači da mi činimo ono što je za zajednicu, za okruženje, pa i nas same bolje, sopstvenom voljom, investiranjem u komunikaciju sa okruženjem, u kome upravo to što ne moramo, ali nas čini više ljudima ili boljim ljudima, jeste prava investicija, i to je ne samo doza humanosti, nego upravo ono što on ističe, to je čoveštvo, ili ono što je Marko Miljanov rekao. Čoveštvo. Jer to je ono, to je veća moć savlađivanja nego što je junaštvo. Kad savladamo sebe ili ne odgovorimo izazovima, jer upravo o tome isto Rozen govori, da je veliki broj iskušenja na koje čovek odgovara, i da zapravo način ne da se suzdrži, nego da kvalitetno reaguje i da okruženje učini bolje. To je ono što je, neću upotrebiti tu reč, pošto on ne upotrebljava ni teški, ali upravo to. To je sve. Mnogo je zanimljiva knjiga, mnogo je zanimljiva knjiga. Eto, je li ima još neko pitanje? Jedino ste mogli u našu vladu kao čuvara naša industrija. Kao čuvara čovjeka i junaštva. I predlažem da se novinari neki zainteresovani pogledaju koje da primere da je novi sredstva informisanje, to se zna već pola veka. Čim smo mi sredstvo, to je to. I čim više nema kategorije, kod nas je to bio nešto ovako nekad kadrovska služba, sad su ljudski resursi. Kad se poviši resurs kao rudnik, vi sad zatvarate. Sad ste ključnu stvar rekli. Onog sekunda kad su ljudi postali ljudski resursi, to znači da je industrializacija došla, institucionalizacija došla do toga da se ljudski integritet pretvara u čisto sredstvo i da postaje samo u razmeni kapitala. I kad ponestane to, vi vas zatvore, pa dovode oni koji imaju jači resurs, jači kapacitet. Ne, uvek je korov jači u bašti. Hvala vam, vidimo se, prijatno.